Dobar dan, dragi moji. Evo danas ću da vam pravim jednu supu od mrkve, malo krompira, od đumbira i onako stavit ćemo još malo belog luka i crnog luka unutra. Znači za ovo je potrebno, evo otprilike ja sam stavila oko pola kile možda mrkve, dva krompirića manja. Znači ovdje sam isekla crni luk jedan, đumbir onako na kockice i beli luk dva čena. Znači to je potrebno. I potrebno je znači, evo već sam stavila u šerpu ovaj buter, znači ovaj veganski, evo vidite znak vegan. I na kraju ćemo dodati ovu isto vegansku sanu. Od začina idu morska sol kao i uvijek, ide biber i to je sve. Evo znači stavila sam već, uključila sam da se buter istopi i tu dodajem odmah ovo sve, znači crni luk, beli luk, đumbir, da se poprži malo. Ništa nisam sekla onako nešto na sitno, pošto će to sve da se miksira posle sa onim štab mikserom. I, znači nije potrebno da se nešto sad seska, ne znam nije šta. Samo tako polako da se malo isprži. Ova supa je jako dobra i ukusna zato što baš ima đumbir unutra, pošto on daje jako lep ukus. I onako znate sami koliko je đumbir zdrav. Beli luk isto, znači u ovoj supi su baš onako svi vitamini i minerali, šta već, znači jako, jako zdrava supa i veganska skroz, znači nema mesa, nema ništa, bez ništa. Evo tako, pošto se luk malo još prži, onda ćemo da dodamo samo ove mrkve i krompir unutra i onda ćemo poslije isto malo da dinsamo i da dodamo vodu. Evo samo da ovo malo pusti svoj tok, malo ću da postavim da bude malo brže. Tako. I kako se osjeti već miris ovog kroz bijelog luka i čumbira. I nakon sad dodajemo da to malo držimo mrkve i krompir. Ja prijedostavam recept, ja ću se brzo pravi, a vidjet ćete kako je ukusna supa. Vi možete zavisiti koliko vas ima u kući, koliko da stavite malo više mrkve, znači po vašoj želji. Tu nema neke određene mere nešto za tu supu, znači čije onako koliko vi mislite da vam treba. Evo vidite koliko će meni ispusti do ovog. Znači ne treba previše da se prži i dodajemo na to vodu. I ostavimo da se kuva otprilike, ja mislim 20 minuta, 25 minuta. U stvari vi ćete to sami vidjeti kad je krompir mekan i kad je mrkva skroz mekana. I onda idete samo na onim mikserom da se izmeša i to je to. Znači, čas posla, ručak, čas posla. E sad ću da dodam još malo soli. Dodat ću malo bibera isto. Možemo da dodamo u ovu supu isto, mislim onako poželjno isto, što imam ove znači kockice za supu koje su skroz prirodne. Znači u njima ništa nema, nije kao vegeta da ima neke substancije, ne znam nija šta. Znači ubacit ću tu jednu kocku unutra da bi bilo čisto malo ukusnije. I eto, to je to. Eto toliko, dragi moji, pa vidimo se poslije kad ovo malo prokuva. Evo, dragi moji, supa je gotova, znači nakon 25 minuta mi je trebalo otprilike, pošto ova mrkvica malo starija izgleda, pa mi je malo više trebalo, ali kad je ona mlada mrkva, onda ne treba toliko. Znači, oko 25 minuta se kuvalo i sad idem da miksam. Thank you.
Evo, pošto sam supu izmiksala, nisam ono htjela baš do kraja da vidite kako ja mutim, to sve uglavnom znate o čemu se radi. E sad, ovdje znači još samo na kraju dodajemo, kao što sam rekla, vegansku sanu. Znači, umjesto ove sane možete dodati od kokosa, jako je, znači sa kokosom je još ukusnija, samo što ja sad nisam imala kući to. A sa kokosom je dosta, dosta ukusnija nego ova. Mislim za ovo, za ovu vrstu supe sad. Ali dobro, može i ova da posluži kad nema druge. Ono što se ima kući, to se isprema. Znači uvijek možete nešto sami da kombinujete. Šta imate, to pravite. Sad ću još da probam. Ekstra. Ekstra. Ali da je kokosov, da je kokosovo mlijeko bilo bi još lepše. Ali dobro, Bože moj. Evo, stavit ću se ovako. Tu ima otprilike 2 deci je to, toliko sam stavila. Znači, to ne škodi ništa da stavite više, pošto je vegansko. I eto, dragi moji, do sljedećeg puta. Ljubim vas puno i ćao! Supica je gotova.